ja ne znam te prefinjene poteze. Meni je samo bitno da završim posao. Učitelj Splinter kaže da gracioznost i oblik trebaju da plove zajedno u lepoti, stvarajući pravu snagu. O, to je bilo previše duboko. Moraš malo da se opustiš. Šta misliš o igri Prati vođu? A od kada si ti to, vođa? Baš od sada. Ne zadugo! Vaš prijateljski komšija Kornjačome. Meni više ličiš na Rafzana, gospodara džungle. A šta si onda ti? Jane ili Čita? Wow. Nešto se dešava dole. Ali imaš robu? Imaš li ti pare? Evo ih ovde. Ej, šta ti našo da brojiš? Nemamo telu noć na raspolaganju. Ovo je samo pola od onoga koliko smo se dogovorili. Da, dobiđeš drugu polovinu kad budemo otišli sa robom. E pa, nikde vi nećete otići. Ninja stopala! Uništite ovog insekta! Mene da unište! Uništit će tebe! Pokažite im, momci! Tole su sve loši momci. Ali, nepravedno je. Pravedno ili ne, ovo nije naša borba. Nisam siguran da li je... Ovo je policija, stanite svi. Bacite oružje. Eto, jel vidiš? Došli su dobri momci. Srećan kraj. Ne znam, Raf. Ne znam. Izveštaj. Dešava se ono čega smo se plašili, gospodarice Karaj. Na ulicama se priča da nema više sekača. Nekoliko različitih bandi se bore za teritoriju. Grad je u ratu. Pripremite avion. Vreme je da se dovede malo reda u taj haos. Na moj način. Ove nedužne žrtve u dosada neviđenim aktivnostima bandi. Povećamo nasilje. Uvođenje policijskog časa nije uspelo da iskoreni sve veće nasilje. Nekoliko nevinih očevidaca je hitno prebačeno u bolnicu nakon što su se našli u unakrsnoj vatri nasilnih bandi. Ovo je peti... Sve veće nasilje. Viktorija, tvoja nesposobnost da prepoznaš istinu kad ti se nalazi ispred nosa ne prestaje da me iznenađuje. Očigledno je da su bande u ratu velikih razmera jer se bore za potpunu kontrolu nad celim gradom. Ivane, tvoja strašna statistika mi istovremeno i zadivljuje i zabavlja. Ovo nije ništa više od nekoliko sukoba bandi u ratu malih razmera. Još jednom se pokazalo da si potpuni gubitnik. Yeah.
našli problema, sine moj? Ja zbunjen sam, učitelju Splinter. Mislio sam da će se stvari promeniti kada ne bude više sekač. Mislim, na bolje, ali izgleda da je sve postalo gore. Da li si ti to poludeo? Uradili smo dobru stvar za grad. Jesmo li? Jesmo li stvarno? Raf, zar ne vidiš šta se dešava? Ceo grad je u ratu. Zar se ne osjećaš bar malo odgovornim? Ne, to nije naša stvar. Jeste, čak i ako nismo imali nameru da pogoršamo stvari, to smo uradili. Nemoj da tražiš da ti objašnjavam, ali mislim da je ovo naša greška. Mislim da znam na šta misliš. Niko te nije pitao šta misliš. Leonardo, odgovornost za ceo svet je teško breme. Može samo da te slomi svojom težinom. Ne razumem, sensei. Hteli smo da uradimo nešto dobro, ali ispalo je loše. Ali istina je da smo mi ovo započeli. Kako možemo samo da se držimo po strani? Ne želim da raspravljamo o ovome, Leonardo. Moraš da me poslušaš i da ne razmišljaš o ovome. Isuviše je opasno da se uključimo u rat koji se dešava gore. Za sada ne smemo ništa da preduzimamo. Žao mi je, učitelju, ali ne mogu da ne preduzimam ništa. Ne mogu! Leonardo! Leonardo! Batice! Ah, kako je tvrdoglav! Jedna velika srećna porodica. Ne razumem kako učitelj Splinter tako razmišlja o ovome. Da ništa ne preduzimamo. Nevini ljudi su povređeni. Zbog nas. Zbog mene. Kako bih voleo da znam šta da radim. Pa, pretpostavljam da ću saznati. Stopala? Šta li oni traže tamo? Mora da je nešto važno. Dobro, evo ga, polako. Odlično. U redu, Doni stalno radi ovakve stvari. Koliko teško može da bude da se demontira jedna bomba. Vidite, bez muke. Ovaj dan postaje sve bolji i bolji. Misija izvršena. Grad nije dovoljno veliki za nas obojicu. Ja sam ninja stopalo. Ne možeš da se boriš protiv mene. Mikey, jesi li dobro? Pokušavam da provalim šta se dešava među bandama pomoću male igrice na stolu.
Vidiš, ovaj tip je ninja stopalo. Oni su ranije držali celu mapu, ali sada kada više nema sekača, ostali su počeli da se bore za teritoriju. Kao što mogu da zaključim iz vesti, crveni zmajevi su zauzeli veliki deo teritorije. Ninja stopala su izgubila teritoriju od mobstera i crvenih zmajeva. Pravi je haos. Baš ti hvala na preciznom objašnjenju. Pravo pitanje je šta će mobsteri da urade sada kada su na trećem mestu? Ovo je uvreda. Mi smo isključeni iz igre, a crveni zmajevi i ninja stopala dele teritoriju. Moramo da preduzmemo nešto. Odmah! Ali šta bismo još mogli da uradimo? Moramo nešto da preduzmemo, moramo da povratimo poštovanje. Totalni kriminal, kažem vam. Dosta cmizdrenja. Novi igrač, onaj koji nam je nabio high-tech opremu, garantuje da ćemo najgore da ih otkinemo ako budemo pratili njegove borbene planove. Samo da razjasnim, ne sviđa mi se taj novi tip, ali u datim okolnostima nemamo drugog izbora. Spremite se za pokret, noćas, grad će biti naš. Što se dogodilo stopalima od kada smo se rešili sekača? Kako su nisko pali. Pretpostavljam da sam samo ja, protiv njih. O, svih njih. Čoveče, neko bi pomislio da nisi srećan što nas vidiš. Šta vi, momci, radite ovde? Proveravamo da se nisi upleo u nešto što nećeš moći sam da rešiš. Mi smo kao konjica, samo bez konja. Ne bismo trebali da budemo ovde, Leo. Ovo nije naš rat. Izgleda da je ovo postao naš rat. Pa sam vas dobro razbio. Majke, ne! Dobro mi je. Bolje bi bilo da ti je dobro. Nismo sami. Majki i Raf su otišli pravo u sredinu. Bolje da se držimo zajedno. Gore glave! Stvari i gomila tipova koji isto izgledaju. Vreme je da isprobam jednu od omiljenih filmskih majstorija. A nije baš uspelo. Treba da se vratiš u stvarnost, Doni. Prva lekcija. Lekcija 2. Lekcija 3.
čas završen. Ne bi da se žalim, ali izgleda da ovih batica ima užasno mnogo. Dobro, cela vojska ninja je tamo. Da li će stvarno uspe protiv toliko njih? O, treba ti malo vere. Imam veoma iscrpno znanje o stopalima. Nema šanse da pobede ono što im upravo spremaš. Za plan B. Plašim se da nedostaju male finese u mojim robotima, ali stvarno nemamo izbora. To je zaista prljava alternativa. Prljava? Gledaj sad. Nadam se da je sve ovo bilo vredno nečega.